da čujem vaše utiske sa ovogodišnjeg salona knjige i grafike. Šta Piroćanci najčešće kupuju i zašta se interesuju kada dođu ovde? Pa interesovanje ove godine bilo zaista veliko i počev od ovih dela gde su dečije knjige, deca su dosta uzimala svega i svačega, pa preko ovih romana, psihologije, istorije isto, eto, lepo ovih dana išla i to bi bilo u principu, eto, to zaista je veliko interesovanje, mogu da kažem. Ove godine na otvorenom nije onaj ambijent na koji smo navikli u hali K. Reklo bi se da možda nema toliko gužve oko štandova, ali ste pomenuli da su Piroćanci zainteresovani za knjige. Da, nema gužve možda u datom trenutku, ali inače je dosta velika cirkulacija ljudi okolo, tako da smo mi ovde od jutra do mraka i ima dosta, ima ljudi, posvećenost je velika zaista. Dakle, generalno ovog poslednjih dana možemo da kažemo da ste zadovoljni. Da, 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 i tako.